Srečný fotovil. Njam, odličan voćni sok, Rozi. Zar čupa neće ni malo? Čupo, vreme je za sok. Ili će ga Srko čudovište popeti celog. Šta je to bilo? Čupo! Čupo! Jesi li dobro? Sve je palo na mene. Wow, odličan fotoaparat. Jel mogu da pozajmim? Pozajmi ako hoćeš, Vile. Čupo, mislim da je vreme da pospremiš orman sa igračkama. Ali ne moram da pospremam. Samo sam hteo da pronađem moj frizbi. Ovaj frizbi, Čupo. Ej! Moje gnezdo nije trambolina. Iš, vi mali nevaljali žirovi. Plava ptico, jel mogu da te fotografišem? Možemo ovo uraditi na lak način ili na težak način. Napolje, napolje, napolje! Moje gnezdo, hrastivo je, ovi žirovi su van kontrole. Hej, da li neko želi da ga fotografišem? To golica... Eto, sve sređeno. Zašto ne počneš sa stvarima koje se neće klimati? Wow, dobra si u ovome, Rozi. Hvala. Možeš opet da mi pokažeš? Dobar pokušaj, Čupo. Ti moraš to da uradiš. Ja pomažem Holly. Vidimo se kasnije. Izvini što kasnim. Psst. Žuto, molim te, Rozi. Mešam sve različite boje zajedno kako bih stvorila sasvim novu boju. Ne, roza. Ne, crvena. Ako u ovu boju dodam crvenu, promenit će boju u... To je to. To je lepa boja. Ne samo lepa, Rozi. To je savršena ljubičasto roza. Moja omiljena boja. Nazvaću je... Znam. Ljuboroza. Šta nije u redu, Holly? Volim moju ljuborozu, ali kako ću se setiti koje sam boje koristila kako bih je napravila? Kakav je to kliktajući zvuk? Idem da proverim. Zdravo, veliki medo. Jesi li dobro? Imam mali problem u svojoj bašti, Rozi. U stvari, prilično veliki problem. Možda mogu da pomognem. Pokaži mi. To je moja vinova loza, ali postaje toliko velika da zaklanja sunce. Trebalo bi da je potkrešeš. O, ali ja je baš mnogo volim. Možda bi mogao da je vežeš nazad. O, sjajna ideja, Rozi. Kakav je to kliktajući zvuk? Ne znam. Izvini, Rozi. Hajde da te očistimo. Da, još jedan odličan snimak. Tako? No, ne, previše nisko. Suviše lako za male žirove da uđu.
Znaš da mi treba mir i tišina, hrastivoje? Da, plava ptico. Plava ptico. Ne sada, Vile. Moje gnezdo je na pogrešnoj grani. Nije dobro za stidljivu, tihu pticu kao što sam ja. Znači, ne želiš da preneseš drugima neke veoma uzbudljive vesti? Vil pravi foto izložbu. Na brdu kod hrastivoja. Nemoj da propustiš. Ne mogu da dočekam da vidim fotografije. Šta je na tim fotografijama, Vile? Vidjet ćeš. Pogledajte. Ja sam prekrivena bojom. A ja sam sva blatnjava. Nisam znao da si me fotografisao. Nisam ni ja. Izgledam smešno. I ja. A to sigurno nije moja najbolja strana. Sve što sam uradio je fotografisanje. Trebalo je svima da kažeš šta radiš. Rosie je u pravu, Vile. Trebalo je da nas pitaš pre nego što nas fotografišeš. U redu. Pitaću u buduće. Ja prvi. Pokazat ću vam moj najbolji osmeh. Svaka čast, Čupo. Da. Sve je na svom mestu. Sad možeš da se igraš frizbijem. Ali ne mogu, Rosie. Možda neću moći da ga vratim gde je bio. Hej, Rosie, mogu li da te fotografišem? U redu. Wow! Wow! Odlična fotografija, hvala. Da li bi volela da mi pomogneš malo u bašti, Holly? Pa... Šta je bilo? Pa ti voliš baštovanstvo. Da, ali ne želim da se isprljam blatom. Za svaki slučaj. Evo ga. Zdravo, Holly. Mogu li da te fotografišem? Da, molim. Fotografija? Vile, možda fotografisanje drugih i nije tako dobra ideja. Ali pitao sam ih da li je u redu. Ali svi se nameštaju za fotografisanje, umjesto da rade ono što inače rade. Da li to znači da više ne smijem da fotografišem? Pa, možda bi mogao da fotografišaš druge stvari. Stvari? Kakve stvari? Prati me! Ovo si ti, Holly, sa bojama koje si mešala. Sad nikad neću zaboraviti kako se pravi ljuboroza. A to si ti i tvoja omiljena vinova loza. Sada ću uvek pamtiti kako je izgledala. Iako sam je sad potkresao. A to je moje gnezdo na pravoj grani. Ako opet otpadne, znaš gde mu je mesto. Skok, skok, gnezdo, gnezdo, brže što ti! Odlazite odatle! Da, sad ću uvek znati gde šta stoji. Hajde, ko je za igru? Da, snimak u pokretu. Uradio sam odličan posao pospremajući orman. Čak imam i dokaz za to. Drago mi je što sam pomogla, Čupo. Nego, gde je moj blog za skiciranje? Da li ti je potrebna pomoć, Rosie? Gde beše ta fotografija, Čupo?
Plavkino gnezdo. Ružo! Šta se dogodilo, Zekane? Gledaj ovo veoma pažljivo. Vežbam ovaj trik jojom već danima. Ej, pa to je sjajno, Zekane. Mogu li ja da probam? Da, ali nemoj da se brineš ako ne uspeš, Ružo. Trebali su mi dani i dani da ovo uvežbam. Upravo si, Zekane, baš je teško. Ha? Ali kako ti uspeva? Nestalo je, nekoga je uzeo. Polako, Plavka, šta je nestalo? Moje gnezdo, moje divno gnezdo. Sigurno je ostoja video koga je uzeo. Ne to gnezdo, moje divno novo gnezdo. Polako, kada si ga poslednji put videla? Pa, kada sam otišla od kuće. Hajde, pokaže nam, Plavka. Ali nemam šta da vam pokažem. Gnezda nema, nema ga. Ovo je moje drvo. Ima krivudavo granje. Gnezdo je bilo tamo. Siroti žirići obožavali su gnezdašce. Sada nemaju gde da spavaju. Ne izgledaju baš tužno. Naći ćemo ga, Plavka. Treba da nađemo tragove. Kakve tragove? Nešto što je možda ispalo iz gnezda. Ili tragove stopala. Tragovi su svuda oko nas. Ja vidim samo lišće. Beznadežno je. Moje gnezdo je zauvek nestalo. Plavka! Naći ćemo tvoje gnezdo, obećavam. Sigurno Ostoja može da nam pomogne. On ima sjajan pogled na okolinu. Zdravo, Ostoja! Plavka traži svoje gnezdo. Da ga nisi video? U mojoj krošnji, gde je uvek i bilo... Ne to gnezdo, njeno novo gnezdo. Nisam ga video. Kada si ga poslednji put videla, Plavka? Pre nego što ga je neko uzeo. Nema veze. Imaš jedno gnezdo u mojoj krošnji. Hvala, Ostoja, ali ja hoću novo gnezdo, a neko ga je uzeo. Ne brini, Plavka. Ako ga budem video, obavestiću te. Hajdemo, Zekane. Možda je Medonja video Plavkino gnezdo. To je strašno. Žao mi je. To je bilo najlepše gnezdo na svetu. Kada si ga videla poslednji put? Svi mi postavljaju to besmisleno pitanje. Oprosti. Kada sam tužna, ja uvek volim da se ljuljam. Hajde, pokušaj i ti. U redu. Spavaj mi, Plavka, spavaj mi ti. Kao da sam u krošnji, uživam na povetarcu. Tako mi nedostaje moje gnezdašce. Hajde da vidimo Medonju. Možda je on video tvoje gnezdo. Ako Medonja nije video Plavkino gnezdo, onda smo propali. Pogledaj još jedan trik, Ruža. Taj mi se još više dopada. Mogu li ja da pokušam? U redu. Ali za ovaj treba mnogo više da se potrudiš. Shvatam zašto ti se sviđa, Zekane. Zabavan je. Zdravo, Medonjo. Plavkino gnezdo je nestalo. Da li si ga video? Kakva šteta. Kada si poslednji put videla svoje gnezdo, Plavka? Upravo ga gledam. Ili ono što je od njega ostalo. Ne. Ovo nije tvoje gnezdo. Naravno da više nije. Vidi šta si učinio sa njim. O,
Nikada ne bih tako nešto učinio. Drva za potpalu, Plavka. Medonja nije uzeo tvoje gnezdo. Ko je onda? Reci mi. Kuda je otišla sada? Hajde da je zaustavimo pre nego što optuži nekog drugog da je uzeo gnezdo. Prolazi tako sigurno. On puca i da li pogađa? Jupi, to! Evo ga. Šta si učinio s ostatkom? Ostatkom čega? Plavka! Opet si pogrešila! Bane nije uzeo tvoje gnezdo! Zašto bi meni trebalo tvoje gnezdo? Moje gnezdo! To je moj dom! I hoću ga nazad! Ako ne možemo da nađemo Plavkino staro gnezdo, hajde da i napravimo novo! Da! U njega ćemo da stavimo stvari koje Plavka voli. Da se osjeća kao kod kuće. Nadam se da će da joj se dopadne. Ostoja zna sve o ptičijim gnezdima. Šta misliš o ovom gnezdu, Ostoja? O, da vidimo. Moram da priznam, ovo je najlepše gnezdo koje sam ikada video. To! Svi ste uzeli moje gnezdo. Ne, pogrešila si. Nismo mi. Nismo krivi. Pogledaj to divno gnezdo. Drugari su ga napravili za tebe. Vi ste napravili gnezdo za mene? To pokušavamo da ti objasnimo. Šta to opet smerate, žirići? Igramo se u Plavkino gnezdu. Pokažite nam gde ste ga poslednji put videli. Aha, tu je bilo. Drvo s krivudavim granjem. Vidite? Oh. Kuda ste sada krenuli? Šta je tamo gore? Liči na gnezdo. Da? Pitam se čije je. Neke druge ptice. Da, nego hajde da potražimo negde drugde. Plavka? Jesi li sigurna da nisi ovde sagradila svoje novo gnezdo? Moglo bi se reći. Dakle, niko nije uzeo tvoje gnezdo. Zato što je ovo tvoje gnezdo, zar ne? Samo si zaboravila gde si ga stavila. Mislila sam da je u nekoj drugoj krošnji. Nisam ja kriva. Sve drveće isto izgleda. Plavka, optužila si nas da smo ti uzeli gnezdo. Mogla bi da nam se izviniš. O, da. Oprostite, drugari. Pa, kako da znamo da neće opet da ga izgubi? Pa, neka ga stavi negde gde nikad neće da ga zaboravi. Da li ti je udobno? Udobno je i prijatno. Drago mi je da si se vratila. Da li vam se dopada novi dom, žirići? Ružo, gde je moj jojo? Sigurno ga nisi uzela. Ne, nisam, Zekane. Treba da vežbam. Ružo, jesi, zato si tako spretna. Vežbala si i krila si to od mene. Zekane, šta je to? Kada si poslednji put video svoj jojo? Oprosti, Ružo.